I došao nam je prvi gost, pridružio nam se Nemanja Stevanović, nećemo neku preširoku najavu, grandiozni gost, ima hitčinu. Najbolji na svijetu. Ćao Nemanja, kako si? Odlično, hvala i hvala na poziv. Dobrodošao. Bolje vas naš. I moramo da kažemo da smo na samom startu konstatovali da je ovo konačno pesma po tvojoj meri, u svakom smislu, i u vokalnom i u nekom emotivnom, legla ti. Pa jeste, pa to sam definitivno ja, taj neki grk pop fazon, kao i pesma neko poput tebe, to je, mislim, to je taj stil, tako da negde se ja tu i najbolje snalazim, a i... I osjećam i to je to definitivno. Dobro, ali nikad ne bih se baš 100% složila. Nikad Nemanja nije pravio neke preterane izlete. Pa nisam, malo sam, uvek sam ja u tom nekom maniru pravio pesme. Sad ovo je neka rumba, ovo je neki orijental, ovo je baš ono beat, ova baladica, onako pop. Pa da, ali nisi dugo imao ovako sporu, tu baš pravu baladu, tako da molim te, znam tvoju pevačku karijeru, vrlo sam upoznata, tako da znam šta si snimao i šta si radio, tako da definitivno je ovo nešto što ti je leglo i čini mi se da su komentari sjajni. Jesu, nikad bolji komentari zaista na pesmu i na pevanje i na principu na sve, tako da mi je drago što si to sve sklopilo i složilo. I idemo sad malo promocija pesama, malo po emisijama, malo vama tamo, tako da, ali sam stvarno zadovoljen. Baš prvenstveno mi se, što je najbitnije sa meni negde, mnogo svidi pesma. Sad na konto ovih komentara pitaću te jedno pitanje, pa ću ovako da pitam. Kad i u kom trenutku je nastala ova pesma? Pa ne znam, to je uradio jedan jako talentovan momak iz Sarajeva, zove se Kenan Ferhatović. I tu meni on pesmu poslao pre jedno dve godine, minimum. Ali u pogrešnom trenutku, kad sam ja već snimao spot za pesmu koja je trebala da izađe. I to je meni ostalo onako u telefonu i ja sam to čuo i negde pre par meseci kad sam putovao, uzmano kao ja preslušam šta imam od tih melodija, naletao sam i sjetio sam se te pesme i onako, jedno sam čekao da je snimim, iskreno. Tako da je došlo njeno vreme. A što Katarina kaže malo pre, konačno je došla ta, znaš, ne možeš ti uvek, ne nalaze se ovakve pesme svaki dan, tako da mora... Pogotovo u današnje vreme. Da, tako da mora da se to dogodi, da dođeš nekako, ta pesma da dođe do tebe ili ti dođeš do nje. Ili prosto da se sve skocka. Vidiš, ona je bila kod tebe već dve godine, ali očigledno da je sad trenutak za nju. I Joca je pominjao. I baš kad je bio ovdje kod nas rekao, Nemanja ima super pesmu, baš je dobra, jedva čekam da čujete. Da, Joca je radio aranžman i stvarno smo onako, bili smo onako uzbuđeni i baš smo je sa onako voljom i željom radili, iskreno. Nije ono samo ajde kao da odradimo pesmu, nego baš smo uživali. Potrudili smo se. Moguće da se sve to vidi i osjeća. Pretpostavljam da da. Dobro, prosto imaš i tu boju glasa i tu neku setu u glasu. Bar ja tako čujem i izneo si je na najbolji mogući način. Ja kao neko ko voli da sluša tvoje pesme i tvoj glas, uz pesmu je snimljen i prelep spot. I sve je toliko jednostavno da ta jednostavnost je prosto savršena. Tako, za spot je zadužen Mr. Yellow, ili poznati kao Žuća iz Tropika. Iz Tropika. Tako je. Ja nisam hteo da pravim neke sad opet neku priču, opet neku kao u prošlom spotu da... Definitivno je u prošloj pesmi koja zove Pusti me, spot je nekako pobedio pesmu i jednostavno ne čuješ pesmu dok gledaš spot. Jer ima mnogo nekih dešavanja i jako je onako smešan spot i komičan i zabavan bio. Tako da nisam hteo nešto sad da se isto ponovi. Hteo sam onako da bude jednostavno, a opet da i bude i primereno pesmi, da to i lepo izgleda. Mi mislim da smo uspeli i u tome. O tome svedoče komentari i broj pregleda koji stvarno raste. Raste, lagano, da. Je li ti bitno to? Pa pazi, nije. Ja ne plaćam to, da boostujem te preglede. Iskreno ti kažem i te reklame. Ne dajem novac na to. Definitivno, ako će sporije pesma naći svoj put u publika, ali ako zaslužuje, ona će definitivno i naći kad tad. Tako da, iskreno, nikada nisam imao ovoliko pozitivnih komentara. Za kratko vreme. E sada, ono što je također važno, sem broja pregleda, to je svakako, to jest u odnosu na broj pregleda, to je stanje na terenu. Kakva je situacija što se tiče posla, gde te ima najviše i zanima me koliko vremena treba jednoj pesmi da uđe
na nastupe, da je ti prosto da je traže. To sve, to se nikad ne zna, iskreno ti kažem. Ima me svude i u Crnoj Gori, u Bosni i po Beogradu. Evo sada sam u subotu u gradskoj kafani, pa onda idem posle tamo sledeći vikend za Bosnu i tako ima u principu i Nova godina je u Beču. Evo, znači dogovorili si. Tako da i to smo završili. A što se tiče pesma, pa ne znam, to sve, znaš kako, nikad ne znaš šta će se dogoditi. Naprimer, pesma Ti prelepa ženo koja je snimljena pre par godina, ja prosto nisam mogao, kad sam isto snimio spot i pustio, tako isto na mom kanalu je bilo, isto je tako nešto išlo sporo, ja prosto, znaš, nemoguće da ovakva pesma se ne dopadne ljudima, nemoguće da se ova pesma ne peva po klubama, prosto mi je bilo nemoguće, jer je stvarno dobra pesma. I ima taj pokret, i dobar je tekst, i melo, sve kako treba. I prošlo nekih 8 meseci. Posle 8 meseci se dogodilo to da je postala jedna od najvećih, mogu slobodno reći, hitova u Bosni i Hercegovini, a i u Crnoj Gori. U Srbiji slabije, ali tamo zaista, evo dan danas kada je pevam, pevam je po 4-5 puta za večer, mi traže i svi pevaju u glas. Ma, eto, koliko ništa nema pravila. Tako je, tako je. Neka pesma brže, neka spoje, zavisi. Pa i Bela Ciganka, koja je bila stvarno hit godinama. Ko, izvini? Bela Ciganka pesma je godinu dana tavorila. I onda je samo se dogodilo nešto, neka magija. Više od godinu dana, mislim. Pa da, ali da kažemo godinu dana. Sad, da li je... Pa imamo tih primjera koliko god. Jeste. Primjer, pesma prva od Peđe Medenice je snimljena 5-6 godina, ništa, nije se čulo dok, ja mislim, Gile nije otpevao na takmičenju ili tako nešto. I od tad ta pesma je preozbiljni hit i dan danas. Tako da, čudni su putevi pesama. Boži. Da, mi čujemo i da vidimo pesmu. Ja sam je do duše čula i videla i ne mogu da se zasitim, ali za sve one koji nisu, evo prilike da vidite i da čujete Nemanjinu novu pesmu. To tera opet tebi pomislih preboleo sam nas ne da đavo mira koni tebi sklopim oči čisto da ti čujem glas sklopim oči jasno vidim nema nas Bože da je samo sreće, kraj me ne bi ostala Sad me neke druge alkoholom leče A znam da neće nikada Bože da je samo bilo malo sreće Kraj me ne bi ostala Sad me neke druge Alkoholom leče, a znam da neće nikada. Tera opet tebi Pomislih da vreme leči sve Ne da đavo mira koni tebi Nisi kriva što smo tužni oboje Nisi kriva želim ti sve najbolje Bože da je samo sreće, kraj me ne bi ostala Sad me neke druge alkoholom leče A znam da neće nikada Bože da je samo bilo malo
da neće nikada. Bože, da je samo bilo malo sreće, kraj mene bi ostala. Sad me neke druge alkoholom leče, a znam da neće nikada. Bože, da je samo bilo malo sreće, kraj mene bi ostala. Sad me neke druge alkoholom leče, a znam da neće nikada. Sad me neke druge alkoholom leče, a znam da neće nikada. Jasno je da te pesma dotakla i da si je osjetio i vrlo je interesantno što u nekim trenucima deluje usporeno. Nemoj da se braniš u našim domaćih muva. Ne, ostaje mu, nama strašno stoji na glavi nekad i moramo da sedimo. To su naše muve, domaće. To je gajte ovdje. A normalno je kad dođe gost da ga dekoncentrišemo. To nam je plan. Sad će medved da uđe, nemoj da se uplaši. Medo. Medo, brudo. A veverice su te dočekale. Yes. Šta si mi rekla? Pitala sam, sniman je usporeno, spot. Da. To je sniman je ubrzano, sniman je ubrzano, pa se usporio posao. Sniman je ubrzano. Objasni nam tu tehniku, molim te. Pa, on, ubrza se pesma u programu i onda ti pusti ubrzano pesmu. Prosto ono, snimiš ubrzano. Da. Ovo je ubrzao u programu pesmu i ja sad imam taj kako snimak. Kako si pevao? Pa imao sam telefon i onda stavim u džep i onda, bože, daj samo, bilo malo sreće, pa gledam robu stala. I to je mnogo teško da ti, znaš, te grimasi i to, znaš. I onda kad se onda posle podvuče snimak kako treba i vrati se, onda ja sve nešto kao malo slow, a pevanje je normalno. Malo speed. Da, pevanje je ono... Da, pa vidiš, možeš ovu brzu verziju, ovaj trap novi, to je sad in. Odlično. Tako da možeš da snimiš i u toj verziji. Tako da je bilo malo tu mukice, ali zadovoljno sam kako smo to i brzo uradili i kako to na kraju sve ispalo. U nekoj garaži. Ne, potice, ali niste obratili pažnju da je to željeznička stanica, voz, tako da molio bih. Moram da, evo, obećavam da ću pogledati, izvinjavam se, ali deluje, ima neke stubove. Tunel, podzemni prolaz za pešake. I prošao je voz u jednom trenutku. Voz, tako, idemo voz i da ovako. Voz sam vidjela posle, ali mi se učinilo da je onaj deo u nekoj garaži. Da je to stvari garaža za vozove. A onda je mremut zavio čokoladu. Nemanja, moram da se osvrnem na styling koji je uvijek besprekoran. Ja kao modni guru. To bila moja supruga Jelena Stavanović. Svaka je čast i veliki podruk. Što me nisi potpisao? Pa zašto nisi? Pa stvarno zašto? Pa do, misliš, šta ima veze. Pa mislim, ja to, ono, prilike znam šta, onda nas dvoje to malo prodiskutujemo i onda se složimo šta bih ja mogla da... Dobro, jesi ti potpisao u koverti, to je važno. Da platiš taj styling. Gospođu, pa nemojte tako. Slušaj. Ja ovdje brinem o interesima tvoje supruge. Ako je ona uradila dobar posao, molim te, to treba da se ispoštuje. Nisam znao da ste vi u dilu. Pa, normalno. Gdje sam ja u toj priči? Gdje sam ja u toj priči? I ti si u toj priči. Styling, prekinut ćemo ovu priču, Katarina. Fenomenalni styling, kao i uvijek. Hvala ti. Pa dobro, da, to sam ja. To tako si ja. Ali ti si i privatno tako fenomenalno... Stvarno si privatno fenomenalno oblačiš ništa tu. Nema neke razlike pretarane između privatnog i scenskog, ali to je stvarno top. Na svetskom nivou i veliki pozdrav. Vas da ste prelepi, to si pohvalio sam vas. Ma nismo, mi zbog toga rekao. Kako sad omalovažavate njen rad i trud. Da, bori se za ženska prava. Stvarno. Za ravnopravnost. Tako je. Gdje je Mašica? Mašica je... Tetovira? Tetovira. Mašo, da, mašatatu.com. Mašica je u vrtiću sad. Trenutno, pa posle ćemo da vidimo gde ćemo i šta ćemo, nešto da neku zabavu da nađemo. Pa šta smislite obično posle vrtića? Pa zavisi kako ona šta, nekad ostanemo kod kuće pa se tako, eto recimo, ona mene uzme pa tetovira. E pa to ćemo da objasnimo našim gledalcima. Tako te ima neke ideje i nekad do igronice, nekad negde malo prošetamo, nekad... Planirali smo da idemo do bioskopa da gledamo neki film, ali moramo da imamo šta se daje i tako to, koji sav normalan svet. Maša je predivno dete, ja to svima pričam. Toliko je divna. Dobre, dobre. Baš je predobra devojčica. Stvarno ste srećni roditelji. I šteta što nije ostavio tu tetovažu.
Pa možete pogledati na mom Instagram profilu Nemanja Stevanović 82 kako to izgleda i taj proces sam izrade tih tetovaža flomasterima. Flomasterima, da, nije trajna tetovaža, ali skida se kao da je trajna. Skida se jako teško. Si išao na laser da skineš. Da, bukvalno. Jel te pitala što si skinuo? Jel te pitala posle što si skinuo? Jeste, jeste. Pa videla da nema, ali pa rekao da moram. Što je cijela ruka bila. Cijela, od ramena do samo je sat preskočila. Moram, mnogo njih se zaljubilo u mene. Mašo, moram. Da, da, rekla je da se svi zaljubu u mene. Tako da, objasnio sam da sam morao da skinem to, što sam išao u neku emisiju i tako dalje, i tako dalje. Tako da, shvatila je. Isto to vi rečete. Obećao sam da će opet imati prilike, zato je i popustila. Znači sad ste u toj fazi, prevazišli ste šminkanje i lakiranje noktiju, pa to smo da, pre i godinu, da. Frizure. Frizure i to smo imali, šnalice i to, a sad smo na tetovaži, vidit ćemo šta je sljedeće. Šta je, koji je sljedeći korak? Naravno neka depilacija obrva ili brade ili tako nešto. To obavezno snimimo. Kao biba snimi, struja moj, kad se pojaviš. To želimo da vidimo na YouTube-u, ne na Instagramu. Vidjet ćemo. Nemanja, ostalo je da ti se zahvalimo na gostovanju. Hvala lepo što si došao. Još jednom da ti kažem da ti stvarno predivna ni pesma i spot, ako ti znači moje mišljenje. Naravno da znači. Očekujemo te ponovo u magazinu. Samo da ponovimo, za novu godinu si u Beču. U Beču, u klubu Labi. Tako je. Dobro. Pa se vidimo tamo. A očekujte i mene sa novom pesmom tamo negde, možda posle nove godine. Pa sjajno. Jel smiješ da kažeš o čemu se radi ili hoćeš da kažeš? Ne bih još dok ja to ne sastavim. Ne skockaš u glavi. Jest. Jasno. I u glavi i ovako na terenu, tako da... O tome onda oko nove godine. Tako je. Čekamo te. Magazinu, hvala te lepo, pozdravi tvoje dame, divne. Mi slušamo još jednu numeru i priključuje nam se Miloš Brkić. Sve na M. Sve na M. Praznim gradom ove noći ti me prolaziš, ne traži oprošta i sve je sada stalo, kući mi ne dolazi. Ove noći sve je dozvoljeno, idi nekog drugog prevari, samo pusti me, pusti luda ženo, kući mi ne dolazi. Pusti me, ne pitaj više za mene, sto put sam ti rekao, s tobom sve je pakao. Pusti me, ne pitaj, ni moje drugome, luda ženo mani se, nekom drugom jali se. Ove noći ti ideš nekom drugom, idi s drugim srećno nek ti je. Noćas neću da se hranim tugom, viski dva i bolje je. Ove noći sve je dozvoljeno, idi nekog drugog prevari. Samo pusti me, pusti luda ženo, kući mi ne dolazi. Pusti me, ne pitaj više za mene, sto put sam ti rekao, s tobom sve je pakao. Pusti me, ne pitaj, ni moje drugome, luda ženo mani se, nekom drugom jali. Pitaj više za mene, sto put sam ti rekao, s tobom sve je pakao. Pusti me, ne pitaj, ni moje drugove, luda ženo mani se, nekom drugom. Pusti me, ne pitaj
više za mene. Sto put sam ti rekao, s tobom sve je pakao. Pusti me, ne pitaj ni moje drugove. Luda ženo, mali se, nekom drugom javi se. Pitaj mi moje drugome, luda ženo, mali se, nekom drugome.